I veliki pozdrav svima, danas igramo Brawl Stars. I trenutno mi treba 25 trofeja da bi imao 4000 i da bi osvojio tika. Ljudi moji... Izvini za još što mi koči igrica, to je zato što mi je loše. A, beži od piće. Beži od piće. Beži od automobila. A, fuck. Fuck. Nećeš. Neš. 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 Sad beži od šalike. Bežimo od šalike. Koliko će ovo da traje? Koliko će ovaj video da traje? To me samo zanima koliko će da mi traje video. What? What the fuck se desilo? Ma beži tamo, neću ti idam s tobom. Ljudi moji, kao što vidite po kutijama, imamo 8 kutija, skupljam za da snimamo box opening, još 6 dana ću skupljati kutije, neće 6 dana biti, 6 dana neće biti videa, zato što ću tada skupljati kutije. Ajmo da se bacimo na još jedan game. Bam. Podelite ovaj video sa prijateljima. Recite im za moj kanal i recite da ukucaju Lazar Bandit. Lazar Bandit treba da ukucaju. I onda da. Mi se subscribe-uju na kanal. Ako to nećete doraditi, nema veze. Naći ću vas ja. Pa ću da vas prebijem. Šalim se, ne bi ja svoje fanove. A vidim te, Mortis. Vidiš se konju jedan. Sve vreme sam te video. Au. Fuck! Pokojnik. Rekao sam vam zašto neće biti dugo klipova, zbog glupih kutija. Moram da iskupim. Moram da skupim kutije. Hajde da glumimo da smo AFK. A neću. Ovaj moj AFK, a nije. Nije moj AFK, ovaj AFK, nije. AFK dođi. Zašto niste AFK? Šta vam smeta da budete AFK? Jo. Jo, Andrija, jo. Opa, je. Yeah. Ljudi, fali nam još 13 trofeja. Možemo mi to. Bam! Ajmo! Možemo mi to. Dovoljno smo jaki. Možemo da probijemo to. Izaći će biti... Da, iskupljat ću kutije, a neću snimati. Rekao sam zašto neću... A Big Game izlazi za 2 dana. A ja još 6 dana ne snimam. Ja još 6 dana ne snimam. U jednom danu sam skupio 8 kutija. Oh my god. Znam, AFK. Zašto niste AFK? Nisu AFK. Niko nije AFK. Tek sam sad provalio da imamo 6. Pokocare. Pokoje car, majmunski car, pokoje car,
car, car, car. Znate zašto imamo 6? Zato što u pozadini na telefonu imam Plokoa. Pokazat ću vam. Posle. Jel' u sljedećem videu ću vam pokazati. Da, u sljedećem videu. Kada budemo igrali dve igrice. Clash i Brawl Stars. Clash and Brawl Stars. RS. Niko nije AFK. Znate šta je AFK? Znate sigurno. Kad ovako stojite i dobijete ono gdje piše Reolab, to je AFK. Da ste AFK. Opa! Probili smo. U vojnu bazu. Nema već. Ja neću imati token doubler. Za ovo. Sutra izlazi! Big game sutra izlazi. Sutra će zakidano biti. Još je srce jasno. Ajmo! Jaki smo! Samo da budemo drugi. Samo da budemo drugi. I to je to. Gotovo je. I ako budem išao kod druga, kada bude prošlo 6 dana, ako budem otišao kod druga, snimat ću sa njim. I igrat će... I bit će sa mnom u timu i ja ako dobijem brawlera u tom box openingu, on briše Brawl Stars sa telefona. On briše Brawl Stars sa telefona. Gotovo. Svoje sam pika. Neću, igram. Svoje sam pika. Ne mogu da verujem šta se dešava. Ko da nisam nikad video pika. Još smo prvi ljudi! Šta je ovo? Šta je ovo? 4003 trofeja. 3 4 sad! Posle toliko godina. 19 brawlera, evo ga! Nemam reći. Ljudi moji, ako ste uživali, bacite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!